Alo. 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 Ja, Dobar dan. dobar dan. Jel ti muž kod kuće možda? Koga zovete? Jel ti muž kod kuće? A koga zovete? Kako ime mužu? Zovem te muža. Kakog? Pa ima li ti muža kod kuće? Neću dok ne kažete. Ko je, šta je? Pa ne, reci mi, ima li ti muža kod kuće? Nema. Nema muža. Nema. Dobro znam da navrati malo. Ajde, vrati. Kašici te stvari, može? Šta? Ja šta tebe jebu. Ma nemoj. Na, boga mi. Moraš mater jebat. Joj, a mater da ti jebem, jel? Mater. A pa može mater, može. Može. Nije nikakav problem. Nemojte pišku u laninu! Javi se meni, javi! Javi koga majku ti jebem! Joj, jarane, što bi ja tebe jebu. Mak jebem ti pičku mater! Joj, jesi šupak, I jebem, zabijem se ja tebe sad ovdje bati majku tvoju! jesi se na mater, mater. Jebem ti laninku, jebem! Jebem li ti, majku.